Napeto je bilo. U nastavku večeri ove srede, kad se održavaju pitanje gledalaca, voditelj Mila Milošević pročito je novo pitanje za Edisa Fetića. Publika je pitala ovog zadrugara da li je uprostio Zeki Peki, odnosno Vladimiru Tomoviću, vrelo akciju sa Draganom Mitar. Oprošteno je odmah 10 sekundi u najavi, nisam ljubomoran na tih 10 sekundi. Smejemo se često tome, izjavio je Edu sa osmehom na licu. Drago mi je što se spominjem i dalje, to znači da tačka nije još stavljena. U ovim uslovima mene čudi zašto nisam bio još brži. Verovatno ću sljedeći put biti Zeka Peka ili Przi Gonzales. Nisam ja jedini koji kaže da on ima tanke živce. Uveče priča sam sa sobom, šeta non stop. Pretio je danima da će da napravi neki haos. Imam borbu sa nekim nedostojnim protivnikom, u ovim uslovima mogu da budem Zeka Peka, ali niko ne može da bude ograničen kao on, rekao je Tomović. Savjetnik mi ne treba, koliko ja čujem i vidim, komentari su sa tvoje strane, a ne sa moje. 10 ljudi mi je prišlo i reklo kako ti komentarišeš da sam ja ograničen ovo ono. Tu je Dragana Mitar, Miljana Kulić. Konstantno priča o meni da sam ograničen, da li hoće da se razvedem ili neću. Ja sam te zamolio da to ne pričaš, pričao je Edo Vladimiru. Zaboravio sam, rekao je Tomović. Oprošteno ti je, hajde, frajer si, ali u malom mokrom lugu. Ja nisam rezerva. Nikad ja nisam rezerva, on je bio kapitan u malom mokrom lugu, neću da vređam ove devojke ovde. Ja sam uvek prvi. Došao sam u prvu ligu i odmah dao gol. Mislim da je za Drugovizija gol. Dečko, došao si u ekipu, igrao si 10 sekundi i izašao, govorio je Edo. Kad me neko ovako materi, ja mu samo pružim ruku. Sa Miljanom ga jesam komentarisao, rekla mi je da je u top 3 najglupljih u realitiju. Ne mogu da verujem da sam ja sa top 3 najglupljih spao da se raspravljam, dodao je Vladimir.